Pomaže Bog, dragi moji. Danas ćemo govoriti na temu gordosti. Ako mene lično pitate, mislim da je tema malo preforsirana, ali nije zanemarljiva kao neki vid opomene koji treba uvek 0,24 sata da bude prisutan u nama kao neki vid malog podviga. Ako bismo pokušali da suzimo, kompresujemo celokupnu svetotačku i asketsku misao u kontekstu tumačenja određenih strasti, lako se sve mogu spakovati, da kažem, u jedan folder koji se može nasloviti pojmom gordost. Zašto je sad ona toliko isticana u asketskoj tradiciji? Pa u suštini, činio čovek dobro ili zlo, lako može da dođe u fazu gordosti. Znate, mislim, čovek koji se već promoviše, ističe u javnosti ili u privatnom nekom svom životu kao jedna ohola duša koja ne krije svoju mržnju i neprijateljstvo, tu ne treba nikakva posebna detekcija problema, jer je, kako da kažem, čovek već rob svoje gordosti. Međutim, za pravoslavne hrišćane i sve one koji žele da žive jednu dublju, senzibilnu priču u Hristu, koja se bazira na ljubavi, jer je to model po kojem nas Hristos prepoznaje kao svoje učenike. Problem je što i kada činimo dobra dela, lako čovek može da dođe na ideju da diže sebi određenu cenu, određenu vrednost, koja polako prerasta, čak neprimetno, u jednu prefriganu dozu savremenog farisejstva, gde čovek lako počne da luči gorčinu u sebi i da smatra sebe boljim od drugih ljudi. Verujem da na tom ispitu svi hrišćani padaju. Pogledajte samo u Evanđelju čuvenu priču o fariseju i cariniku. Mi uvek onako pokazujemo, kako da kažem, određenu dozu simpatije prema cariniku koji se busa u grudi i priznaje svoj greh pred Bogom. Ali malo ko od nas se poistovećuje sa farisejem, kojeg i tekako možemo duboko, čak i nesvesno, sakriveno od sebe da nosimo, da smo nešto posebni pred Bogom, bolji od drugih ljudi, i tu dolazi u prvi fokus ta neka pseudomoralnost, pseudoetičnost, lažna pravednost. Jer pazite, ako ste malo obratili pažnju, napravite eksperiment. Kako po vašem iskustvu, tako i po iskustvu ljudi među kojima se krećete, lako ćete primetiti kako se ljudi hrane tom nekom svojom superiornom pravednošću, dok su svi ostali grešnici, automatski neprijatelji. Gotovo jedna prepoznatljiva crta oholosti koja je sakrivena pod, da kažem, modusom pravednosti. Znate, zato ističem, činio čovek dobro ili zlo, gordost ga uvek vreba. Međutim, ponavljam, dok je kod onih koji žive svoje zlo nekako kao maltene sastavni deo svog bića, a ja inače ne verujem da neko može da bude zao sve vreme, kao ni pravedan sve vreme, mi smo stalno u oscilacijama. To ne prestajem da pričam kao papagaj. Ali vratimo se ovom fariseju. Dakle, taj farisej u nama duboko vreba, duboko skenira ljude oko sebe, duboko odmerava do neverovatnih psiholoških detalja. I tu se upravo vidi naša neisceljenost, naša patologija. Zato su sveti oci, ali mahom askete svete pustinje, isticali gordost kao glavni problem postojanja. Dakle, ako hoćemo da iscelimo sebe, mi moramo uvek da budemo svesni svoje grešnosti. Naravno, nije čovek uvek sad u nekom grehu, ali
Mi nekako greh stvarno previše posmatramo juridički. I pod uticajem crne hronike i crnih vesti svakoga dana lako to delimo na kriminalce i na one koji nisu kriminalci. Međutim, pred Bogom ta priča baš se ne može tako lako izvagati, znate, jer i kriminalac može da se pokaje za svoje zlo delo, a ovi koji žive nekom formalnom pravednošću, mislim da je baš Sveti Maksim ispovednik rekao da neki ne čine zlo ne zato što ljube dobro, nego u strahu od toga šta će drugi reći. Što znači da nema drugih koji bi osudili taj neki naš čin. Ko zna kakvi bi mi zaista bili kad bismo se u totalnosti projavili sa određenim osobinama, željama, ponašanjem koje vrhuni na kraju, dakle, u destrukciji, ponižavanju, povređivanju našeg bližnjeg. Tako da, već na ovoj evanđeljskoj priči fariseja i carinika možemo da se nadovežemo na ideal koji Hristos opet u evanđeljskoj priči o milostivom Samarjaninu najviše ističe i to će nam, ako ste pažljivo čitali proročki opis strašnog suda, to će nam ujedno biti parametar po kojem će nam se suditi. Dakle, koliko smo bili tu za druge ljude, koliko smo nekome pomogli, koliko smo nekoga poštovali u najmanjim stvarima. Pa i ako nekome nismo možda bili u mogućnosti da pomognemo, koliko smo se molili za njega, koliko smo u dubini duše imali poštovanje za tog nekog. Zato treba paziti, zato je meni i sumnjiva ta, nazovi, moralnost nekih. Odmah se vidi ta gorčina, taj čemer, to osuđivanje, to prokleto osuđivanje koje je prisutno. Mi možemo da konstatujemo gde negde zlo postoji, znači ne možemo se pravimo naivni, ali nije svaka konstatacija, primećivanje nečijeg zla isto što i poistovećivanje sa tim zlom. Znači nije to osuđivanje. Ali osuđivanje koje ja dovodim u pitanje se lako prepoznaje u karakterima ovakvih ljudi koji žive taj neki farisejski scenarijum. Bilo da su pobožni i crkveni, bilo da nisu. Dakle, lako ih je prepoznati. I mi ne treba, ako smo zaista pravoslavni hrišćani, ne treba da idemo tim putem. Ne treba da se poistovećujemo sa zlom drugog. Ne treba da dozvolimo da nas tuđe ludilo uvlači u svoj svet. Dakle, ako mi radimo na sopstvenom smirenju, a smirenje ovde ne znači neko sedativno ponašanje, nego znači da se odričemo iz časa u čas, iz dana u dan, iz nedelje u mesec, u godinu, da stalno radimo na, ajmo tako da kažemo, ponižavanju sopstvene egocentričnosti, na kroćenju i vaspitanju naše egocentričnosti. Mi smo dakle uvek u riziku da ćemo prije ili kasnije potpasti pod problemom gordosti, ali i to, pazite sad, to se dobro primetilo i po iskustvima svetih, ne treba mi sad da dođemo opet ni u neku drugu krajnost straha od gordosti, jer onda to može nekako da nas parališe i da nam uništi spontanost, prirodnost, dakle, prirodno ponašanje u Hristu. Dakle, nije naša vera utemeljeno na, kako da kažem šaljivo, gordocentrizmu, nego na hristocentrizmu. I da nema Hrista, odnosno, što su isto i sveti Siluan Atonski primetili, nije čak fokus ni na našem smirenju, nego da Hristovo smirenje, blagodaću svojom, blagodaću liturgije, prodre u naše psihofizičko biće i ustanovi taj svetoduhovski i blagodatni način postojanja u nama. Dakle, Hristovo, ne naše, Hristovo smirenje nas pripitomljava. I ovo bih spomenuo isto, baš eto kad pričamo tako o svim grehovima koji se mogu podvesti pod problemom gordosti, da gordost nije sad tamo neki samostalni greh koji ima svoj neki entitet i sad nas nekako napada. Uvijek je to problem naše slobodne volje i naših strasti. Treba da budemo svesni uvek svoje nesavršenosti,
Ako smo svesni toga, onda ćemo manje i dosuđujemo tuđe nesavršenosti i treba da se konstantno, koliko je to moguće, preispitujemo koliko mi, dakle, napredujemo na našem putu ka Hristu. Ali ponavljam, Hristovo smirenje je zapravo, kaže Sveti Siluan, ta ljubav Božja koja nas čini boljim ljudima. Ali ako imamo Hristovo smirenje u sebi, onda nemamo pravo na taj bezobrazan doživljaj da sad se i takvim iskustvom negde, ako nam padne na pamet, uzoholimo, pogordimo, pa mislimo da smo dostigli ne znam kakve nebeske visine. Kako se još, dakle, može izaći na kraj sa sopstvenom gordošću? Pa neki, kako da kažem, tipični, a da ne zvuči stereotipni obrazci su uvijek isti. Molitvenošću, skrušenošću. Kad se kaže skrušenost, ne misli se sad na neko samouništavanje gdje i drugi brišu patos sa tobom, nego, ponavljam, rad na skromnosti, da sve što se događa u našem životu, bilo dobro ili zlo, opet budemo usmereni molitvom ka Bogu, da ne zanemarujemo crkveno-liturgijski život, da shvatimo i pravilne dimenzije posta. Dakle, mnogima je lako, čak i uz malo podviga i napora, da poste, ali uvijek će to biti problem koliko je veći napor potreban da nekoga voliš, poštuješ, da ga ne osuđuješ. Hristos ističe taj postni karakter. Dakle, mi mora da steknemo postni temperament koji nam iznutra, dakle, prvo pokazuje jednu bazičnu orijentaciju u Hristu. Hvala što ste odvojili vreme i pažnju, a mi se, ako Bog da, gledamo u nekoj drugoj epizodi. Ko ima dobru volju, neka se pomoli i za moju dušu. Svako dobro od Boga.